Prvo ovogodišnje poselo Feniks i prijatelji nestrpljivo su očekivali svi članovi i prijatelji društva za afirmaciju invalida Feniks, koje će i u svojoj 26. godini postojanja nastaviti sa organizacijom ovakvih druženja. Kažu da veoma prija ponovo se videti sa dragim ljudima i upoznati nove prijatelje. Vrlo lepo, stimulativno, još naravno u ovim zimskim večerima skupiti se u toplom, prijatnom kutku sa vrsnim muzičarima. Prijatno. Uz mnogo korisnih informacija svi prisutni odu sa posela raspoloženi i puna srca. Ne samo članovi, već i gosti koji se uvek rado vraćaju. Ja sam pre 3 godine bio pozvat sa strane Bekija. Bekić je mog velikog prijatelja, druga i kolege sa kim se znam skoro 40 godina. Rado sam se odazvao prvi put i bio sam i jako mi je drago što sam s ovim ljudima, koji imaju veliko srce, svim ljudima koji mnogo vole muziku, svim ljudima koji su jako pozitivni. Pokušavam koliko god mogu da pomognem tako ljudima. Ja sam rekli da sam i prijatelj i gost, ali u stvari ja sam i član Feniksa na neki način od početka. Tako je to, koliko god mogu i gde god sam ja spomenem Feniks i pokušavam da nekako nekom kažem ili kao da ima neko sluha da to čuje pa da pomogne malo i ovim drugim ljudima. Muzika, pesma, osmeh i ljubav obeležili su 107. Feniksovo poselo u klubu za dnevni boravak u Staropazovačkom parku, a novčana sredstva iz kutije Dinar s ljubavlju bit će usmerena za lečenje Veljka Savića iz Vojke.